evo sam tu u autobusu, ovaj 16, izborio sam se protiv ladnoće, ali teško, ali nema veze. Mračne sile su poslale ovaj sneg i u ledovinu, ali nema veze. Ja sam jak čovjek, ja ću izdržati. Moji su fanovi u autobusu, smeštaju se. Živjeli je fanovi, ali jeli. Živjeli fanovi, ali jeli. Žene se smrzle. Jeste se smrzle, ženske? Nismo. Niste? Da. Se obukle dobro? Da, smo. Nije ti lako, ali jeli. Evo, divne devojke su mi pravile društvo dok smo vozili se ovim autobusom koji ide po ladovini, to jest po hladnoći. Tako da sunce će da sijati jednog dana, ali malo sutra. Ono, izdajem potpuni mrak i u našoj duši mrak i ovako. Naša duša je večna, ali mi moramo malo da budemo u mraku, malo više. I nikako ne može da se sija sunce jer nam se ne da. Da, mislim, možda jednog dana. Ja treba budem normalan. Ja neću da budem normalan. Hoću da budem nenormalan. Jer mi tako odgovara. Što ja da budem normalan kad niko nije normalan? Danas niko nije normalan! I svi se prave važni! Ja imam električnu distribuciju, ja imam vodovod. Kad umreš nećeš imat ćeš parče zemlje i ukopat će te. Doviđenja, privatno. Pozdravi, Šari, pozdravi, ovako, samo tako, pozdrave, tako. Drage devojke, hvala vam na strpljenju. Nemoj da se,